Tri su osnovne dužnosti pravoslavnog sveštenika, tri radosti: propovedati evanđelje, isceljivati bolesnike i demonijake i liturgisati. U ovo stavljamo sva bogosluženja, činodejstvovanja i molitve. Sve tri ove dužnosti nerazdvojne su od čuda. Činodejstvovati znači čudodejstvovati. Pravoslavni svešteniče, razmišljaj dan i noć o čudesima Božijim. Najbliža ti knjiga tvoj trebnik. Ni o čem drugom ne govori do o čudesima Božijim. Šta su molitve u sedam tajni, šta molitve za bolesnike, ili molitve nad besomučnim, ili molitve za kišu, za pobedu, za vinograd, za voćnjak, za usev, molitve nad semenom, nad novim plodovima, šta osvećenje vode, jeleja, novog doma, haljina, soli, brašna i sve ostalo što je napisano u trebniku, malom, velikom i dopolnitelnom, šta ako ne vapijanje Bogu za čudo? Svaka je molitva iskanje čuda i svako čudo intervencija Božja. Ako ti, zbog straha od bezbožnika, ne smatraš svoja činodejstva za čudodejstva, onda ih ti smatraš za ceremonije, kao i bezverci. Ali znaj i upamti da oni koji su napisali tvoj trebnik smatrali su svako činodejstvo za čudodejstvo. A šta ćemo ako se čudo ne dogodi, pitaš? Tvoje je da se moliš, a ostalo je Božje. Nije čudo od tebe, nego kroz tebe. Bilo je slučajeva da ni apostoli nisu mogli uvek čudodejstvovati. A zašto? To im je Hristos objasnio. Nemoj se ustrašiti niti postideti od fizikusa koji govore da mogu izlečiti više bolesnika nego ti. Nemoj im verovati. Ne mogu bez Boga niti bez molitve tvoje ili svoje ili suznih molitava srodničkih.